Pozdrav svima! Hehe, dobrodošli u skroz zelenu stranu sa pobedama u Dota 2 igrici. Ovo se ne viđa često, bar ne kod mene. Međutim, nismo zbog toga tu. Ovde smo zbog novih unclaimed rewardova. Mislim da je, da, vreme za novi spin. Tako da, prvo da claimujemo ovaj 4 staff efekat. I da odamo na novi spin i na novi giveaway za nekog od vas. Ono je podeljeno sve od prošli put i za Bountya i za Templar i za Kotla. Tako da evo, neko novi će sada moći da dobije nešto. Sve zavisi šta će Crystal Maiden da nam da. Ajmo opet ću da žmurim dok se ne zaustavi ovaj wheel. Frosty, šta li je to? A Champion of Discord. Šta je to? Šta je tu bilo blizu? Kurir i Treasure. Arkana ni blizu, ni približno blizu. Okej, mislim da je ovo za Chaos Knight-a. Da, rare. I, ajde vidimo šta ima tu. Dobar set za njega. Ima i loading screen. Mislim da ima još nešto. Čekajmo. Okej, ne mogu da vidim točno šta je u pitanju, ali evo, za Chaos Knight-a Champion of Discord Rare Set, ko hoće im se javi u komentaru. Također, hoću još nešto da uradim ovde. Evo da pogledate questove ako nekog zanima, znači još malo mi fali za drugi stil. Moram bar još ovaj da rešim. Full da bude i onda prelazim na ovaj zadnji, pa ako stignem do ovog ovde zadnjeg, stigao sam, ako ne, ništa. Hteo sam ovde u Compendium i u Player Cards da malo pogledamo kako stoje stvari. Imam dva neotvorena packa, tako da evo, ko nije to do sada video, može i to da vidi u ovom klipu. Resolution, nije loše. Su mail. Matumba, super. Pileidai i Zai. Ok, ovo je dupla karta, tako da ćemo da resajklujemo. I imam još jedan pack. In July. Ovo ne znam i koje. Ovi SG eSports, stvarno ne znam koji su. Još jedan dupli. Još jedan dupli, alright, i Jarax, okej. Fali mi još jedna ovde karta za recycle, što ću vjerovatno sad da uradim. Samo da vidimo, evo ga, ovog imam duplog. Taman ćemo to da recyclujemo i da uzmemo novi ovaj pack. Inače, kad obrišete 10 karti, dobijate novi pack. Okej. SCC is newbie.